Miloš Milovanović bilo je dovoljno da u jednom delu, u onom prvom delu utakmice pokaže svoje vrednosti. Ja bih rekao da ste vi u ovom trenutku jedan od razigranijih igrača u ekipi Pirota, s tim što vam Zoran Petrović u drugom poluvremenu i nije bog zna kako omogućio da igrate. Ne, hvala vam što tako mislite. Mislim da je najbitnije da je ekipa dobro funkcioniše i da ekipa da pobeđuje, a iz takve igre uvek pojedinac iskoči. Tako da, što je najbitnije da mi pobeđujemo i da dobro igramo, da dobro treniramo, to je sada najbitnije. Ja sam rekao malo pre Petroviću, rekao bih da možda više razmišljate o Jablanici, o Medveđi, nego o ovom meču. Odnosno, trebalo bi da to bude jedan od mečeva koji bi trebalo da potvrdi vrednosti i eventualno obezbedi mirnije igre do kraja. Jer će konkurenti doći ovdje. Da, naravno, slažem se sa vama. Ovaj sledeća utakmica nam je mnogo bitna u gostima protiv jedne jako dobre ekipe s kojom smo se mučili ovde. Ali mislim da smo trenutno u boljem treningu, da imamo velike šanse da pobedimo, mislim moramo da pobedimo i svaku utakmicu imamo da pobedimo. Ovo je bila dobra uvertira pred taj meč. Hvala lepo i sve čestitke. Hvala vama.